Danas saznajemo ko je kupac poljoprivrednog kombinata Beograd, ukoliko je naravno ponuda u skladu sa zakonom. Gost programa, državni sekretar u Ministarstvu privrede Dragan Stevanović. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, imali smo prilike malo pre da čujemo u vestima. Do sada samo jedna ponuda. Da li je još uvek ista situacija? Tako je, pa rokovi za prijavljivanje su istekli, tako da situacija u tom kontekstu i ne može više da se menja. Kao što smo i rekli, pretpostavljam da znate, u postupku posla objavljivanja javnog poziva dve kompanije su iskazale zainteresovanost za učešće u ovom tenderu, otkupile su tendersku dokumentaciju. U prijavama ipak ostala je jedna. Ta dokumentacija je u Ministarstvo privrede stigla i kao što ste rekli, danas u 12 časova Komisija Ministarstva privrede će otvoriti ponudu, konstatovati da li je ona ispravna, nije u skladu ili u duhu poziva koji smo raspisali i naravno i nadam se iskreno proglasiti da imamo jednog kupca za kompaniju PKB u Beogradu. 104,5 miliona evra, je li tako? Tako, to je početna cena i to je cena ispod koje ne može i svi ostali uslovi koji su napomenuti. Tako je, investicije, zaposleni. 10 godina iskustva u poslu ili kako već. Znate kako, ta se informacija potkrala i možda i meni čak u svim ovim danima kad smo govorili o tome. Uslov za onoga ko se prijavljuje nije bio da 10 godina ima delatnost u branši. To je bio uslov iz tendera za PKB. Ali je uslov ovde da su ljudi u branši, odnosno da je kompanija u branši i da ima prihod u poslednoj godini 400 miliona evra. Tako da to nije uslov, ali svakako i ovo je dovoljan kriterijum koji kvalifikuje kompaniju da je potentna i da je sposobna, da je bonitetna, da uđe u ovakvu investiciju, u ovakvu transakciju. Dobro, eto, dobro je što sam vas to pitala, prosto da se razjasni. Još uvek, ne znamo, rekli ste, u 12 sati će ponuda biti otvorena. Zvanično će se znati kolika god daje. Uvek se kaže, za PKB je to malo. Pa ja bih voleo da dobijemo 5 milijardi dolara za PKB, ali prosto nije realno. O tome smo i juče govorili, čini mi se, pred vašim kamerama. Znate, nešto vredi onoliko koliko je neko spreman za to isto plati. I ovlašćene kuće su uradile procenu, procena je 208 miliona. U skladu sa zakonom, s obzirom da je ovo drugi pokušaj da privatizujemo PKB, početna cena je 50% procenjene vrednosti i sve ono što se kasnije može postići, apsolutno može da bude i 100, i 150 ili 200% procenjene vrednosti. Mi očekujemo da ponuda koja je stigla u ministarstvo bude u skladu sa kriterijumima, da je naravno cena veća od ove 50%, nešto bar veće od ovih 50% procenjene koliko smo stavili kao početnu i to će biti dovoljno. Naravno, ja verujem da posle toga ulazimo u priču o realizaciji svih onih ugovornih obaveza koje će proisteći, a to su da u 3 naredne godine investitor investira 30 miliona evra. Ono što je za nas jako važno da će svih 1700 ljudi biti ponuđeno da ostane u novoj kompaniji, što je, čini mi se, esencijalni, da kažem, kriterijum u svem ovome i da se naravno delatnost nastavi, da količine mleka koje su se proizvodili i dalje nastave, da se proizvode naravno pod mnogo bolje tehnološki i organizacionim uslovima. Dosta se pričalo o privatizaciji PKB-a vremenom i mesecima, možda i godinama unazad. Zašto kažete da je privatizacija PKB-a stvarno velika stvar za državu? Velika stvar je za državu zato što se svi negativni rezultati i efekti njihovog poslovanja preslikavaju na budžet Republike Srbije, na naše javne finansije i to plaćate onda vi, vaše kolege, plaćam ja koji na neki način nemam nikakve veze sa PKB-om. I ne mislim ništa loše kad to kažem. Prosto to je ta zaostavština ili nasljeđe iz nekog vremena. PKB je kompanija koja je u kontekstu poljoprivrede, proizvodnje mleka, poljoprivredne prerađivačke industrije jako važna. I u tom kontekstu je bitna i za Srbiju kako bi se taj kontinuitet obezbedio. Ali bez investicija koje su neophodne u sve ono što u PKB-u treba, mi na PKB-u perspektivi ne možemo da računamo. Jedna druga stvar. Juče smo govorili o ovih 100 najuspešnijih preduzeća u Srbiji. I mi uvek volimo da se pohvalimo EPS-om, koji je uspešan i na vrhu te liste, pre svega zato što je javno preduzeće i zato što se vide efekti restrukturiranja u EPS-u. Međutim, PKB, recimo, EPS-u duguje preko 500 miliona.
Ja mislim da bi rezultati i efekti poslovanja EPS-a bili mnogo bolji i da tog duga nema. I možda bismo EPS mogli danas da okvalifikujemo kao kompaniju sa bonitetom A, ali eto recimo zbog tih 500 miliona to niko nije dobio kvalifikaciju boniteta A. Sad ćemo to za koji trenutak. To nije jednostavno. Popričat ćemo naravno tih 100 naj. To je značaj, kažem, zato nam je važno da se njihovi negativni efekti ne preslikavaju, odnosno ne prelivaju na budžet, na poreske obveznike, na poverioce, odnosno saradnike i dobavljače. I ako ovo budemo rešili, mi verujemo da smo veliku stvar uradili za Srbiju. Rast BDP-a iznosit će 4,2% u 2018. kaže između ostalog ministar finansija Siniša Mali. Potvrdio da su ekonomski pokazatelji premašili sva očekivanja. Kakve su prognoze do kraja godine? Evo, ostalo još par meseci. Pa vi znate da je projektovan bio na 3,5. Rast je bio projektovan za 3,5. Ostvaren je u prvoj polovini ove godine 4,9. I to je jedno odgovorno i disciplinovano ponašanje. I onda je logično da tokom što se približavamo kraju godine, da tu dolazi do nekog blažeg pada. Tako je, to će se uprosečiti i zato se projektuje na 4,2%. I to je dobro. Između ostalog je ovo o čemu smo govorili do sada i sve ostale privatizacije koje sprovodimo i koje ćemo privesti kraju do kraja godine. Očekujemo da to bude i Luka Novi Sad i pivara u Valjevu. Sve su to postupci koji daju efekte na taj rast. Zašto? Zato što se kompanije sa negativnim poslovanjem s jedne strane skidaju sa vrata budžetu i javnim financijama, sa druge strane neophodne investicije u te iste kompanije su ono što predstavlja jedan zamajac za potrošnju, za rad, za angažovanje, za usluge i sve to, rekao bih, lekovito deluje na rast. Mi ćemo nastaviti sa ambicijama Ministarstva privrede da sa jedne strane privedemo kraj ovaj postupak privatizacije, sa druge strane razvojne programe koje imamo u našem portfelju nastavit ćemo da sprovodimo. Govorimo o programima opreme, programima za razvoj i početak biznisa. Sve je to nešto što je u funkciji rasta i ja se iskreno nadam da ćemo u narednoj godini. Podsjetit ću još samo nešto. Ove brojke o kojima je ministar Mali govorio su brojke koje nisu obuhvatile sve ono što nas očekuje u Zrenjaninu. Podsjetit ću vas da ćemo tamo imati 3 kompanije. Dobro, ovo jesu prognoze koje su sada otprilike za ovaj vremenski period. Ali ja govorim i za narednu godinu da ćemo rast moći možda i na veći nivo da podignemo i da projektujemo. Očekuje se ulazak novog investitora u Bor. Sada govorimo o PKB-u i ovim drugim kompanijama. Ja mislim da će sljedeća godina biti još uspešnija. Imaćemo više stvari da se pohvalimo. Pa privreda tome doprinosi, a to je vaš posao. Dajemo sve od sebe. Tako je. Program ekonomskih reformi 2019. do 2021. Kažu, najvažniji strateški dokument u ekonomskom dijalogu sa Evropskom komisijom i sa svim članicama Evropske unije. To je Srbija. Zašto? Srbija je to kao definisala evropski put, definisala kao svoj put i na tom putu definitivno određenih usklađivanja sa svima u Evropskoj uniji mora da bude. Mislim da je najvažnije i najbitnije da se u sferi ekonomije usaglasimo u celosti sa njima i ovo su važni dokumenti zato što se oni definišu, odnosno definišu ekonomske politike koje će biti u skladu sa ekonomskim politikama zemalja u regionu, zemalja na teritoriji evropskog kontinenta. Potpuno su usaglašena sa našom fiskalnom strategijom, sa projekcijama budžeta za naredne godine i ono što je jako važno u skladu je i oslanja se sa sporazumom, odnosno programom koji smo potpisali i uradili sa MMF-om. Tako da čini mi se da smo ono 3 ili 4 stvari u jednu spakovali i da će to biti dobro. Evo, ovo što mi imamo prilike da vidimo u našem videozidu jeste ovo čemu ćemo mi sada pričati, 100 naj. Po profitabilnosti se našlo 7 javnih preduzeća u okviru tih 100 naj, ali najbolju bonitetnu ocenu A, kao što smo malo pre i napomenuli, nije dobila ni jedna. Vi kažete EPS-u je za malo promaklo možda zbog tih dugova. Je li to osnovni razlog? Pa možda nije za malo, ali kad sam govorio o dugovima u kontekstu tih dugova... Dobro, recite zašto u suštini niko nije dobio. Pa nije jednostavno. Znate, ako ste pratili tu konferenciju juče, u principu sve te kompanije koje možda ne mogu da naprave i taj korak više da dobiju bonitet, ta opterećene su u principu istorijskim nasljeđem, istorijskim dugovima. I to je nešto što je objektivan problem. Šta kaže bonitetna ocena? Ona u celosti sagleda finansijsku ekonomsku sliku jedne kompanije i kroz tu ocenu je predstavi. Ovo su kompanije koje su s jedne strane, kao što smo rekli, opterećene dugovima, sa druge strane kompanije koje zaista iziskuju ozbiljne investicije.
Negde se one dešavaju, recimo u EPS-u, restrukturiranje, reorganizacija, smanjenje broja zaposlenih, optimizacija proizvodnje i tako dalje, povećanje naplate, smanjenje rashoda. I jako je važno da kažemo da je 7 preduzeća tu koja se, da kažem, u nadležnosti države, odnosno osnivačima je Vlada Republike Srbije, zato što su to efekti mera i smernica koje smo pre 4 godine uspostavili, gde smo krenuli da od neto gubitka koja su javna preduzeća pravila za prvu godinu već prevedemo u neto dobit i danas je ta dobit na nivou prošla godina je okončana sa 64 milijarde, a kad smo ušli u celu priču imali su gubitak od 2,5 milijarde. Da, jedna od tih firmi je Petrohemija, jel da? Tako je Petrohemija. Nekad gubitaš, a sada šampion, to je naslov u štampi. Petrohemija, prošlogodišnji gubitaš, sada ima najveći neto dobitak u 2017. godini. Šta se tačno desilo? Pa to smo i juče rekli. Znači, dve stvari su bitne da se kažu. Pre svega da Petrohemija u ovom trenutku ima pozitivno poslovanje. Znači, radi sa tekućim poslovanjem koje je dobro i koje je pozitivno i pravi dobre rezultate. Međutim, ono što je suštinski odlučilo da Petrohemija bude na mestu na kom jeste, jeste usvajanje UPPR-a i sprovođenje istog kroz koji je došlo do otpisa dugova. I ti istorijski dugovi su kroz UPPR očišćeni, relaksirana je Petrohemija za gomilu obaveza koja je nasledila iz prethodnog perioda i koji se bez te mere relaksacije, odnosno otpisa, nikada ne bi rešili. Ne bi oporavili, naravno. Nikada se ne bi rešili. Tako da je to možda i rezultat nekih računovodstvenih igara, mera kroz UPPR, ali u svakom slučaju jako je važno da Petrohemija danas posluje pozitivno i mi ćemo u duhu politike koju vodi Ministarstvo i Vlada Republike Srbije nastaviti da tražimo potencijalnog investitora, odnosno strateškog partnera ili novog vlasnika u Petrohemiji i čini mi se da ćemo u tom kontekstu do kraja godine da objavimo i tender za Petrohemiju. Vi ste pomenuli EPS koji prednjači po prihodima, vrednosti imovine, kapitalu. Međutim, najveće gubitke imaju firme u stečaju, što je normalno. Nisu solventne, ni likvidne. 28 njih, je li tako, ako se ne varam? 28 se nalazi u prvih 100. Šta je sa njima? Pa ja se nadam da će... Ili bolje da kažemo šta će biti sa njim. Pa ja se nadam da će što pre da se desi bankrot, prodaja, da će te kompanije da nađu novog vlasnika, da će novi vlasnik na drugačiji način da upravlja i gazduje tom imovinom, da nastavi biznis koji je tu urađen. Što znači da ima potencijala, kad tako kažete? Pa pretpostavljam da ima. Znate, za svaku kompaniju za koju neko da novac i spreman je da potroši neki svoj dinar, za to verovatno prepoznaje neki potencijal tu. Ne mora da se nastavi ista delatnost, ali u svakom slučaju važno je da se imovina stavi u funkciju, da to proizvodi i stvara poreske obaveze, da kasa državna bude punija, da imamo više puteva, nove bolnice, nove kliničke centre, bolju zdravstvenu i socijalnu zaštitu itd. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vam. Bilo mi zadovoljstvo. Stavimo se u Pančevo. Udruženje Prijatelji specijalne brigade iz Pančeva organizovalo je akciju Stazama Solunaca. Slobodni sinovi, 12 biciklista, kreće iz Pančeva na dug put.